gledao danas na TV-u. Dođite ipak. Mislim, to sam sada ono. Kako teška vesi, znaš mi, ja kad ne dobijem sekundu jednu pažnju... Nemojte da radite, ja mrzim to! Ja odlazim, ja odlazim odmah, odmah. Na galamu, na... Znaš? Da. Staraz, zato ja onako burno reagujem nekad kad se zbane to sve. A, šta ti meni, razumiješ? Kada se nešto ukravlja. Da. Preštela novina. Znaš šta je najtužnije od svega? Što ovakvih priča u Srbiji... Kakve ispovesti, brate. I čuti se, svaka druga kuća. Zora nam je šokirala. Čuti se. Dobro, ajde, vi ste tu. Keva se moja 20 minuta stvorila, nema to. Keva mu uzela kip i u glavu. Ja sam vraćala oca. Ja sam vraćala oca. Čerko mi, to mi, dete, ne možeš da... Idemo u zatvor. Ja sam molila Ćaleta da se skloni. Ovo se još izvinjavam. Sestro meni da bije. Ja sam molila Ćaleta sve žive, da samo se sklone. Ona, čim čuju, sestro mi neko bije. Bijemo cijela familija, ide dam, dam, dam. Neću joj pričati o tim stvarima, sve smo na sebi. Mi bijemo odmah. Mene u grudima, Boga, ja sam jedva čekala da završim, ništa ne sam htjela da komentarišem, šta? Cura nam mi kaže, ja... Nije sramota, pa od prilike da je to, a i zato što... Pa nisam ja praviš toliko bolesti. Dve rođene sestre oduzela država. Ti... super. Ali si zatvorio sve. Ali se viđa s njima sad. Milana, jel se viđa s njima? Milana, jel se viđa sad s njima da nis pitam je? Ne, ne, ne. Sa sestrama, da. Bila je sestra ovdje za Novu godinu, ta jedna iz Nemačke. A u nju mi dobro što sam čuvan. Pa mnogo je za drugara. Ajmo na Čevence. Koji ovdje idu do finala. Ajmo na Čevence. Da. Ajmo. Hake. Na što? Dobro, dobro, dobro. Prijatno vam bilo. Ja još nisam imao ništa. Evo, nosim onu tvoju konzervu u džepu. Ko mi uzeo od tebe? Da li ovo je normalan? Ti piče s njim. Ajde, zove ga. Pa ne piče me s njim, zato što je on izbjeglica. Ovaj. Kija, ajde pozove ga da mi vrati ovo, je li ludan? Pa možeš ti pričati s njim, ti si vođa. Kija, kako se čini? Mladene. Preskočili si slobin jedan odgovor. Pa to je moje. Nemoj da... Na jedno pitanje. Pa hoću da da legnem. Pa dobro, to su... Pa neću da gađem kada tebe. Pa to su, da, protest, da. Ovaj, i ima ono gde piše, sreo sam Kiju u pogrešno vreme. To je, misli, to je Lunu piše. Ja stok ne znam čije. Pa inače, sve se od reči do reči prema sve. Koji odgovor? To je... Pa imam ja na papirima. Mogu dati i slobi tebi. Imam original. Taj što fali odgovor. Sad ćete. Ja sam trudna žena, ne priliči meni da ležim tu s Jankom i Stankom. Vidim ja da to njima nije stalo. To su četiri strane, razumeš? A ja sam previše teksta ponao. Skratili su Zoranin tekst. Skratili su Nadeždin. Skratili su vaš intervju. Gordanu su skratili da bi ubacili ove kao aktuelnost. I ono... Kod Matore i Sanje je skraćen tekst. Ja sam puno poslao materijala. Neće, slobodno mogu da mi daju opet taj zadatak. Ima ovde mnogo što da se piše. Ali onda bi... Sljedeći put mislim da ima mnogo ljudi ovde koji imaju što da kažu. Šta te ja donesem da je original? Samo što je moja baba... Moja majka je trpila psihičko. Kad je Kjeva imala... Pa da, kad je Kjeva... Nikad nije digao ruku, ali... Ja sam... Ja sam trpila psihofizičko maltretiranje. Ovo što sam ispričala je samo deo. Ni deo. Uvek je samo deo. Svega onoga. Mozaika. Mene je umeo da zaključava da mi posle... Da mi ostavi ladnu ženu 5 dana, da mi posle 5 dana ključa s ovom i dahle bi vodu.
pusti neka. Nek ide o pičku materinu, samo da ga ne vidim više u životu. Sve ovo, ta zglobovi, kosti, kičma, sve to posledica toga. Znači, nije od mene... Nije od mene, on je mene tad jednom, dva put prebio. I posle toga je krenulo psihičko maltretiranje. Bilo je dovoljno samo ovako da uradi nogom. Ja sam bila prestrašena. Nova godina pa letela, jeva. Nova godina ste rekli gde osim Marte, evo. Zmurio si prošlo, jeva. Ovo je tvoj. Razumeš? To su stvari koje... Ja sam s ovim mojim bivšim momkom s kojim sam bila pre zadruge i sa Duletom ostvarila veliku bliskost. I oba puta sam uradila istu stvar. Oba puta sam uradila istu stvar. Čekala sam, oni su različiti. Čekala sam grešku njihovu. Da imam hrabrosti i snage da opravdam to što se povlačim i što me je strah. Ja mislim da ja nikad u životu neću moći da ostvarim. Pa verovatno nećeš na način na koji bi volela. Da verujem muškarcu. Nikad neću moći da verujem u svetost braka. Nikad. I nikad neću moći da verujem da postoji muškarac koji je nežan i pažljiv sem mog oca i mog brata. Ne gubi nadu. Ja sam izgubila nadu. Ne gubi nadu ako želiš da to bude deo tvojeg života i tvoje priče. Ako ne želiš, neće se ni desiti. Kapiraš? Pa ne želim. Iskreno ti kažem, ne želim. Zato to je ovaj... Ne želim, imala sam. Uhvatio me tu. Nikad me uhvatio tu. Taj dan sam me presekla da sam ja sama sebi definitivno najvažnije. Da, naravno. Pa nego kako? Jebi ga, razumeš, sve ti je to. Teški su to stvari. Da ti kažem samo nešto. Lepo si rekla. Svačija nevolja je i situacija teška i mučna i ne može da se poredi, ali svi mi, evo, svi mi ovde imamo te traume koje... Jeste. Ali posle ovoga, recimo, pazi, ja nemam ni želju da pričam o tome. Ne samo zato što je to neke stvari su se davno desile, nego zato što to ono, znaš, nemojte dozvoliti i slažem se, odmah prijaviti, teži ne da je. Ali svačija situacija je individualna, svaka situacija i svaka... Svatiš, sve je... Znaš šta je najgore? Najgore od svega je što zakon u Srbiji uopšte ne štiti. Samo da se ne ponovi. To je tebi. Pa zakon. Ima zakon. Ne ponovi. Ima zakon. Pa ne štiti žena. Ima, kako? Ne štiti žena. Je baš tako. Ali to je ono što ti kaže socijalni program. Onaj koji bi napravio takav... Nije to socijalni program. Znaš šta je problem? Problem je u našem mentalitetu. Problem je u tome što su majke svoje sinove naučile. Nije to stvar mentaliteta. U svakoj zemlji postoji nasilje, porodično nasilje. Ali gledaj, problem je u tome što su naše majke koje dođu sa sela, obično su to. Sve te žene koje imaju neku funkciju, koje su jake, koje su... Da kažem, ono domaće se kaže, znaš, kao žene stup kuće. To su sve žene koje su došle sa sela i udane su u grad. Pa moja mama posle razloga da nije imala porodicu, gledaj, nije imala... Šta sam ja shvatila? Nezadovoljstvo i frustraciju, nepoštovanja i nedovoljne ljubavi svog muža prebacuju na sinove. I svoje sinove uče da budu glave kuće i da njihove žene ne smeju njima da pisnu, a samim tim i one kao žene maltretiraju te snajke. I zato dolazi do tega. Ponavlja se priča. Moja bivša sekrva nije bila takva. Ona je bila ta koja me čak i molila 100.000 puta. Kaže? Ovo si bila sa tim onkom? 3,5 godine. Ali konstantno to 3,5 godine tako bilo? Pa nije baš. Bila je perioda gde je bilo mirno. Znaš. A što nisi neke drugove našla da motkinu u glavu? Pa zato što su svi moji drugovi imali porodice. Zato što je to čovjek koji... Porodice? Pa ja bi kralju otkinuo bubreg bi mu izgledao. Zato što je to čovjek... Prvo, on je jako zajeban, jako opasan. Opasan? Pa ne postoji opasan kralju uvijek na svijetu. Stani kralju da ti objasnim. Vjeruj da ti kad mu ja sašijem 8 metaka u glavu, da viš da li je opasan. Stani da ti objasnim. Evo, ja krećem ovako. To je za... Vidi. Svi moji drugovi, sad kada ti završi, svi moji drugovi imaju porodice. A on je kretljen koji će da zapamti lik svakog od tog mog drugara i počet će da ih proganja, da im pravi probleme. Ja ne želim da nečija porodica živi u strahu.
više. I što se desi kad ga prijaviš? Ništa, nema dokaz. A dobro, a kako nema dokaz, nema kad te prebije? Dokaz. Nema dokaz. Ti ga pozoveš i oni dođu nema i vidi kada se... Nema veze, ja pozovem, dođu i oni vide, ali ko je video da mene tuku? Ko je video da mene tuku? Moraju da postoje dokazi, postoje? Kralju, koji DNK. Dokazi? Koji dokazi? Koji DNK postoje? Kako nema, majsto, moraš koji da imaš... DNK, alo, za sve to, i ako imaš crno na belo, moraš imaš svedoka. Da. Moraš imaš svedoka koji je video. A što, što ti njemu vraćala posle? Što doneseš dokument? A što si ti bila sa njim opet? Ne, ja sam mu posle vraćala. Što sam bila sa njim? Ja sam prva ta koja je uvek govorila... Ja sam prva ta koja je uvek govorila, jebem ti majku, ženo, što dozvoljavaš tako nešto, dok mi se nije desilo. Pričao je jedan psiholog, psihijatar, jedan iz ovoj socijalne ustanove. To je baš me majka zvala, ne znam, pre par godina je bila, baš me majka zvala i kaže da čuješ. Baš je objašnjavao to što ljudi imaju to kao što trpiš to ovo što ono. To su ljudi, to su prvo psihološki profili koji tačno znaju, koji odaberu žrtvu, za koju tačno znaju da mogu da manipuliš s njom. Imaš razliku... Legendo, vidi, u tom momentu, kad je žena zaljubljena, ona je tada najviše ranjiva i najviše laka za manipulaciju. Kako ti objasnim? On je prosto, on je manipulisao moj mozgom. Znači, ja sam došao u fazu da ja više ne razmišljam svojom glavom i da ja više nemam motoriku svoje volje. Svataš? Jer tu se pomeša strah, autoritet. Šta će sredina reći? Sredina reći. Nije mi toliko bilo ni do sredine. Najviše mi je bilo do mojih. Pa to mi. I najviše mi je bilo zbog mog posla. Tu ti također dolazi do... Kako ne? Do gubitka samopouzdanja. Nisam imala samopouzdanja. Ošto ja dan danas imam taj problem. Nemam samopouzdanja. Znaš, nemam... Pravo da ti kažem, i ovo Zoranin, ovo isto. Ovo da maltretira otac djecu, e to, ja bi toga... Moja majka! Moja otac psihički maltretira, nije nikad digao ruku, ali... Moja majka je prošla istu stvar koju je prošla Zorana. Moja majka se sa svojom polusestrom upoznala na sahrani svog pokojnog oca kada se delila imovina. Gde su ona i njena mama, moja tetka i njena majka, su upale u taj stan koji se delio i nisu dale nikome da uđe. Sad je, hvala Bogu, sve okej. Okay. Pozdrav za moju tetku, Danijelu. Ne znam, brate, ja bi to pobio sve. Odmah bi pobio, odmah, na licu mesta. Da moja ima baba, vidi, odmah 20 godina, kraj samo ide molim lezi, samo se zahvaljujem Bogu. Izvini, moj otac, ja sam jedinic, moj crnogorski, je dao stan moje sestri i tetke. Šta da ti da... Ima tu razloga, ali ne tolikih da... Nije bitno, boli dobro, mene. Ne, znam, hoću da ti kažem. Ali meni su te situacije... Ali eto dokle to ludilo ide, shvataš? Vidi, kralju... Svašta nešto? To je kraj priče. Nešto! Šta bi sad? Pa nije se svi da trpuš